Otkud pevačka klasa? Pa prosto mislim da fali uopšte u zemlji Srbiji malo da se, da kažem, ovi tinejdžeri osposobe, ali za tu vrstu pevanja, znači ne samo narodna muzika, nego malo sad da pređem i u druge vode, onoga što fali uopšte na ovim prostorima, to je malo roka, malo džeza, popa, jel? Zavisi kako ko osjeća od, da kažem, klinaca. Otkud ja? Pa prosto profesor muzike, pevanja, imam dosta dug staž što se tiče i pevanja i uopšte ovaj, te neke, što klasično, što, da kažem, džez i rock pevanja. Ovim, znači, ovo je prvo, da kažem, prva klasa, pevačka klasa, dosta ih se prijavilo, samo petoro će proći, da kažem, dalje. Onako baš morat ćemo popriličan izbor da napravimo, jel, pošto ih je dosta baš prijavljeno.